veče, dragi gledalci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije predstavljamo vam jedno od najnovih izdanja izdavačke kuće Laguna, Sudbine plešu tango. Ovo je roman o potisnutim željama i bračnim iluzijama. I ova ljubavna drama naći će se na sajmu knjiga koji će trajati od 22. do 29. oktobra u Beogradu. Tim povodom večera sa nama autor ovog romana Mladen Stevanović. Mladene, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste večera sa nama i eto što predstavljamo vaš, jel tako, drugi po redu roman. Čestitke i pre mesec dana je bila promocija, eto, tako, slučajnost. Pre mesec dana, po slučajnost. Knjiga je izašla negde pred kraj leta, pre mesec dana otprilike je bila promocija u Delphi Cafe u SKC-u. Eto, onako, to je sve prilično lepo prošlo i jako lepo ispraćeno i baš mi je drago zbog toga, što zbog ljudi koje dugo poznajem, što zbog nekih potpuno novih lica koje sam sreo i upoznao te večeras. Da, kritike su pozitivne, to moram da priznam. I neko ko je naslov tako mio topao Sudbine plešu tango, iako možda na izgled pomislimo da je sve tako sjajno i bajno u romanu, ima tu i nesporazuma i nesklada, je li tako? Pa, sam naslov negde otprilike prati kompoziciju i ritam pripovedanja u romanu i nije unapred dat, nego nakon posmatranja samog teksta. Nekako su se junaci sretali, razilazili, pa ponovo sretali, pa ponovo razilazili na jedan način koji je mene podsjetio na tango i onda je nekako i tako došlo do tog naslova. Sjajno i bajno jeste sve, ali ako se prethodno oko toga dogovorimo, naravno. To jeste, da. Kao što si mi rekla, je li tako, to je roman o bračnim odnosima, o željama, iluzijama, nadanjima. Šta prati junake romana? U centru pažnje su dva para, jedan bračni par i jedan par koji živi u vanbračnoj zajednici. I njihove sudbine se negde u nekom trenutku prepliću, odakle kreće rasplet romana. Roman prati i trenutnu socijalnu situaciju kod nas, prati ovaj trenutak, ovaj moment. S jedne strane, taj moment između ostalog je jedan od okidača radnje, dakle radnja nije smeštena u neki paralelni svet, što sam na nekom mestu rekao, u Vrnjačku banju 30. godina gde se oni vozikaju. Već se to dešava danas, dešava se nama i uz taj socijalni, odnosno društveni faktor, oni su pred mnogim izazovima koji su u stvari vrlo lične prirode. Na te izazove odgovaraju kao smrtnici. Dakle, u ovom romanu nema bogova, nema savršenih junaka. E sad, koliko su njihove mane zaista mane i koliko stradaju, da li je to uopšte stradanje, to je već jedno posebno i drugo pitanje. Da, da li možemo da kažemo da je to realna slika današnjeg braka, današnjeg života? Ja verujem da jeste. To je, u pitanju je bračni par koji je negde zašao u 40. godine. Negde su siti po nečega, a sa druge strane su željni po nečega i u toj jednačini se negde zapravo krije tajna njihovog nezadovoljstva i izvorište one patnje o kojoj ljudi zapravo vrlo teško progovaraju. Da, i to je, nažalost, eto, postala tema koju se ne priča kod nas. Na promociji je moja prijateljica i vaša koleginica sa Radio Beograda meni otkrila jednu stvar koju ja isprva nisam stvarno primetio, jer
znate, ne sednete to pa sad kao pišete nešto sa kompletnom namjerom, ali na kraju su neke stvari su se poklopile tako. Sonja Milovanović je primetila da junaci mnogo ćute. I upravo je negde ćutanje jedan od glavnih momenata iz kojih će se razviti nesporazumi. Ti nesporazumi zapravo ne dolaze kao plod neke ne znam kakve slučajnosti, nego su to stvari koje nas tište i koje nas pritiskaju, a pitanje je samo trenutka kada će izbiti na površinu i pitanje je koji je to okidač koji će pokrenuti. Dobro, sad to ispade da je crna priča, u stvari nije. Nije crna priča, ali to je nešto, tako da kažemo, ta početna tačka od koje ste krenuli. Ono što me zanima, dok ste pisali, da li ste osluškivali tuđe iskustva svojih poznanika, svojih rođaka, svojih prijatelja, kako oni funkcionišu u braku? Ne na taj način i ne toliko. Ovo su, dakle, vrlo hipotetički junaci koji, dakle, pripadaju ovom vremenu i ovom prostoru, ali sam nastojao da se udaljim što je dalje moguće od ljudi koje znam, koje poznajem i sa kojima se srećem, zato što je vrlo nezgodno pozemljivati određene elemente stvarnosti bez obzira na sve one teorijske pretpostavke o tome kako je to sve nešto novo. Ljudi kada traže nešto, oni to obično i nađu. Mi smo skloni tome da tražimo sebe u umetnosti uopšte, u književnosti, možda i ponajviše. Pa sam se zato ipak trudio da to budu, s jedne strane, junaci koji su prilično abstraktni, u smislu da su dosta daleko od mene i ljudi koje poznajem, a sa druge strane, oni su vrlo živi, vrlo današnji i bore se sa, osim, jel te, tog jednog socijalnog faktora, njih muče sve stvari koje muče ljude tih godina širom sveta. Nije, dakle, priča ni strogo vezana za Beograd, za Srbiju. Dakle, to su neka univerzalna pitanja te generacije ljudi rođenih krajem 60-ih, početkom pa i sredinom 70-ih godina. Došli su tu gde su došli, mladost, detinjstvo im je obećavano, im je svašta. Šta im je sve to od obećanja dao, to je zapravo ono što je glavno pitanje. Ono što mi se dopalo, u romanu postavljate pitanje, sigurno i dajete odgovor, da li je brak ropstvo ili utočište, da li brak razvod oslobađa, jesu li deca izgovor za lažne žrtve i može li se živeti s nedelima iz prošlosti? Deo odgovora se nalazi u romanu, a deo odgovora zapravo ostaje na samom čitaocu. Roman sve vreme od samog početka izaziva i poziva čitaoce da učestvuje u toj priči, i kako se roman bliži kraju, tako se i uloga čitaoca povećava u romanu. I sam kraj zapravo donosi manje više jedno razrešenje koje svako od nas daje. Ta pitanja koja roman postavlja jesu vrlo komplikovana pitanja i nisu pitanja, dakle, samo današnjeg trenutka, nego i inače kada se govori o braku, o razvodu. I ne samo razvod, nego da li je moguće raskinuti vezu sa bilo kim i okrenuti se i da to bude onda neka iza nas daleka istorija. Da li je moguće načiniti tako sjajan, tačan, precizan, hirurški
presek u životu i reći ok, ovo je sad deo jedne naše istorije, o tome više nikad nećemo da mislimo, o tome, tome se više nikad nećemo vraćati. Ili ta iskustva sa nama i u nama žive zapravo sve vreme. Potisnuta, nekad manje, nekad više bolna, nekad izuzetno srećna. Zapravo tako potisnuta čekaju u suštini valjanu priliku i valjani razlog da ponovo izbiju na površinu. Brak sam kao institucija, znate, danas raspravljamo o tome da li je prevaziđen ili nije prevaziđen. Roman se ne bavi time da li je brak prevaziđena ili nije prevaziđena institucija. Ovde se bavimo konkretno jednim brakom, jednim vrlo konkretnim pitanjem koje njih muči, a to je kako su pristali na neke stvari. Jasno. Znate, to takođe bilo reči o tome. Svi su oni zapravo ljudi iz neverenih sopstvenih ideala. I na kraju smo došli do toga nekako da više nije ni problem u tome što smo i nekako izneverili svoje ideale, posebno ako smo pokušali, probali da ih ostvarimo. Njihov problem je u tome što su zapravo došli već do tačke kada su zaboravili šta su to njihovi ideali i nije baš zgodno kad čovjek sa 40 i nešto godina treba da se podsjeti svojih ideala sa 18, 19, to ume da stvori neke konflikte. Sigurno. Teška borba. Teška borba. Jeste, ali prilično svi se oni negde u suštini bore sa svojim idealima koje su negde izgubili. Tako je. Da, eto, sigurno sam da smo zaintrigirali gledaoce. Ono što hoću da napomenem, da li je ovaj roman za sve generacije, da li mogu i mlađi da čitaju, da se prosto upoznaju šta može da ih očekuje, ne mora da znači, naravno sve individualno, to smo i napomenuli. Znate, te reakcije su univerzalne u principu kada su godine u pitanju i roman jako povremeno može da deluje kao generacijski, zapravo nosi jednu univerzalnu priču o muško-ženskim odnosima, o odnosima kakve parovi danas neguju i sa te strane, što se kaže, važi od 17 do 117. Do 117, tako ga svako može da pročita. 26. oktobra, ali tako na sajmu knjigu potpisujete vaš novi roman? Tako je planirano. Planirano je da 26. četvrtak bude dan kada ćemo to, čini mi se, kasno posle podne ili posle 17 časova. Da, eto, gledalci, ako su zainteresani za vaš roman, sigurno sam da jesu, mogu da nađu, ali tako, na sajmu knjiga, to je štand izdavačke kuće Laguna. Mladene, hvala puno što ste večeras bili sa nama i eto što smo započeli tu temu koja je konstantno aktuelna, je li tako, kod nas, ali neka pročitaju gledalci knjigu i nek svako pronađe odgovor na pitanje koje ga možda muče i sigurno da pronađe pouku. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Hvala puno. Od 28. oktobra do 2. novembra biće održan 42. po redu Belgrade Fashion Week u Bell Expo centru u Beogradu. U okviru ove modne manifestacije, brand Sisters Code predstavit će svoju novu kolekciju Twin Set za jesen-zimu 2017-2018. O kolekciji koja je dizajnirana i za muškarce i za žene razgovaramo sa jednom od osnivača ovog modnog brenda, Vladanom Veljković. Vladana, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Milena, hvala na pozivu. Hvala što si večera sa nama i što pričamo o ovom, pa mogu slobodno da kažem, beogradskom prestižnom modnom događaju. Već nekoliko godina si tu na toj sceni i svaki put nam donosiš nešto drugačije. Tako će biti i ovog puta, kao što sam rekla, Twin Set, nova kolekcija i za muškarci, za žene, za jake muškarci. Za jaku ženu i jakog muškarca. Bojana i ja naravno činimo brand Sisters Code uz podršku Perspective Software Solution, koji ulaže u naše modne inovacije. Ovog puta smo rešile da napravimo nešto sasvim novo. Radi se o kolekciji Twin Set, koji čine dvodelna odela, suknje, bluze, sakoi i odela
mantili za muškarce i ovog puta će to biti pravac Business Elegant. Do sada smo se vodile nekom uličnom modom, ali smo nekako i nas dve sazrele kroz cijel ovaj rad i shvatile da želimo da pokažemo i našu drugu stranu koja će više voditi ka tom Business Elegant looku. Da. I tu imamo, jel tako, kombinacija crne i bele. I to su boje koje dominiraju u kolekciji. Nekako smo se vodile tom belom koja je nekako čista, daje tu kreativu energiju i crna koja je tu dominantna, da pokaže koliko neko može biti jak kroz čitavu kolekciju. Tako da, to je nešto novo i ja se nadam da će se publici u Belexpu dopasti. Ovo što smo pripremale skoro godinu dana i jedva čekam da se desi revija. Da, gledalci će imati prilike da pogledaju, ti si nam donela i neke fotografije koje su urađene, je li tako? Uradili smo u toku leta jedan lookbook za Sisters Code and the City kolekciju koja se sastoji od majici, torbi, marama i haljina, backpackova i to je jako fino prošlo. Prosto svakom je potreban ranac i majica i marama tokom leta, tako da smo mi jako zadovoljni kako je to naišlo na prijem kod publike što se tiče mode. Tako je, i sad nas očekuje nešto drugačije, 30. oktobra, je li tako, revija? 30. oktobra u Belexpu. Ja mislim da je u 9 sati ili još tačno ne znam vreme, ali značimo, tako je. I mislim da će to biti zaista večer koje ćemo svi pamtiti. Hoćemo sigurno, jer nekako oni koji prate vaš rad i Bojanin i tvoj znaju da svaki put donesete nešto drugačije i nekako mi se čini, ispravit ćeš me ako grešim, da je to bilo za moderne žene, je li tako? A sad je malo onako, kao što si rekla, sazrele ste i vas dve za malo ozbiljniju neku varijantu. Jeste, i kroz čitavu kolekciju pratite neka sofisticiranost. I dizajnerka nakita Maja Babović, Maja Milano, se pobrinula oko nakita i ona je specijalno uradila kolekciju nakita za kolekciju koja će se prikazati u Belexpu. Tu su i topli šalovi, pašmine i pelerine, Bombay Bird, koje su izrađene prirodnih materijala iz Švajcarske. To će biti i aksesuari što se tiče modnog dela kolekcije. Divno. Da, eto, kao što si rekla, to je, jel tako, italijanski nakit. Jeste, Maja radi u Milanu i tamo stvara svoje divne komade nakita i sada je uradila nešto posebno za nas dve. Da, da se uklopi u twin set. Reci mi, Vladana, kada radite ti, Bojana, kada radite, pravite skice, razmišljate o bojama, o nijansama, da li pratite modne scene u svetu? Naravno, to je jako bitno biti upućen, da kažem, u materiju i pratimo i druge fashion weekove u regionu, šta to neki drugi dizajneri rade i mislim da smo u stvari svi mi inspiracije jedni drugima, da je prosto nemoguće izmisliti nešto novo. Svi nešto gledamo i od toga nam dođe inspiracija pa napravimo neki svoj odevni komad. Tako je jako bitan i make-up na samoj reviji. Ovog puta smo se opredelile za Svetlanu Sremčević, koja je osmislila fantastičan make-up koji će moći da ponese svaka devojka i žena, da li to bila dnevna ili večernja kombinacija. Tako je. I ono što je važno da napomenemo, kada su vaše kreacije u pitanju, može da, jel tako, one mogu da se nose u toku dana i uveče, nije ništa wow, da ne možemo nigde da ponesemo, što je jako važno. Jeste, ovog puta smo se opredelile za prirodne materijale, bukle, pamuk, keper, viskoza, tako da bit će jako udobni, prijatni, što je najbitnije da se svako prijatno osjeća u onome što nosi. Tako je, da. E sad, ono što nas zanima, gdje mogu da se kupe vaši modeli? Mogu da se kupe u Krunskoj 50, to je prodavnica Fab Living Bajuna, tu može da se pogleda i već aktualna kolekcija od novembra meseca, sad imamo samo deo kolekcije, ali može da se kupi preko web sajta www.sisterscode.com, tako da dostupni smo i online.
lepo. Naravno, gledamo vaše modele u okviru Fashion Weeka, kao što smo rekli, 30. oktobar. Još ćemo vidjeti satnica koja, ali pratite nas i na Facebooku, je li tako? Da, mogu, da, na Facebooku i na Instagramu. Uvijek su tu nove informacije, tako da mogu slobodno da nas i tu zaprate i pogledaju čime se bavimo. Tako je. Znam da puno radite, eto još nekoliko dana je ostalo do otvaranja ovog modnog događaja i naravno svi čekamo da se to završi. Šta dalje? Da li se priprema nova kolekcija? Kada se završi, to je stvarno jedan veliki početak. Kreće se u proizvodnju. Imamo u planu da na proleće predstavimo se na nekim drugim nedeljama mode, ali pre svega želimo da se fokusiramo na samu proizvodnju kolekcije koja je u Srbiji i da je plasiramo dalje u regionu i inostranstvu. Radite puno bar, nema stajanja. Vladana, hvala puno što si večeras bila sa nama i što su gledalci. Sigurni smo da smo zaintrigirali i dame i muškarci, jer ovo je tako kolekcija za jaku ženu i jakog muškarca. I naravno da nas posete Bela Expo Centar, 42. po redu, Belgrade Fashion Week i naravno Sisters Code, nova kolekcija, Twin Set, 30. oktober. Hvala puno. Hvala tebi. Od 1. do 7. novembra u bioskopima širom zemlje bit će organizovan 13. po redu Kids Fest. Najmlađi ljubitelji sedme umetnosti bit će u prilici da gledaju najzanimljivije filmske premijere, animiranih, igranih i dokumentarnih filmova. Veći deo ovih ostvarenja prikazan je i na poznatim svetskim festivalima kinematografije za decu, a za potrebe programa Kids Festa bit će sinhronizovani na srpski jezik. Ove godine na Kids Festu očekuje nas jedno pravo filmsko putovanje od severa Finske do dalekog Meksika. Tim povodom večera sa nama Anja Kisić ispred distributerske kuće Megacom Film. Anja, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našem. Hvala što si večera sa nama i što pričamo o ovom divnom dečijem filmskom festivalu. Sigurna sam da su mališani spremni, očekuju ih, kao što smo rekli, razni filmovi, ali i mi starije ćemo uživati, je li tako? Jeste, naravno, pogotovo roditelji koji će doći sa svojom decom. Tako. Mislim da će to biti onako lepo porodično druženje. Hoće sigurno. Kao što smo napomenuli, od 1. do 7. novembra počinje Kids Fest, 13. po redu. Šta očekuje mališane u okviru programa? Ovako, ove godine, kao što si napomenula, od 1. do 7. traje festival zvanično. Međutim, s obzirom na to da ćemo program imati u više od 30 gradova širom Srbije, negde će filmovi biti revijalno prikazani nakon 7. Tako da će to mališani moći ko zakasni i kasnije da pogleda neke filmove u bioskopima u njihovim gradovima. Ove godine imamo 17 filmova, od toga imamo 8 animiranih filmova, 7 igranih i 2 dokumentarna filma. Većina će biti sinhronizovana zato što je ipak prilagođena maloj deci. Također imamo u okviru toga teen program koji je namenjen za malo starije. To je, recimo, neka ciljna grupa od 12 do 18 godina, a za ove mlađe od 4 do 12 godina. Znači, tako smo ih podelili, čisto da ne bude zabune, naravno. Mi smo roditeljima, naravno, naglasili koji je film, za koji uzrast i to mogu da saznaju u vodičima koje smo pripremili za ovaj festival. Tako je, i imamo mi ovde, ali tako? Ovo je program. Jeste. 13. Kids Fest. I ono što bih volila da napomenemo, naravno mogu i na sajtu da se informišu, ali tako, o svemu tome. Imamo 4 tematska dana. Da. I to je onako zanimljiva su i naziv njihov, ali ti ćeš nam reći nešto više o tome. Jeste, u pitanju su prvo Ferdinand dan. To nam je film koji stiže malo kasnije. Nažalost, on neće biti na festivalu, zato što eto, i u svetu dolazi malo kasnije, tako da je i kod nas premijera 21. decembra. U pitanju je naravno film o Ferdinandu, slatkom biku koji voli da miriše cveće i koga svi volimo, i mi stariji, a i mlađi. Tako da ćemo kroz taj Ferdinand dan decu da upoznamo sa likom Ferdinanda i da im u stvari približimo i najavimo ovaj film koji dolazi kasnije. Znači, oni će imati priliku da crtaju na tu temu, da boje, da se slikaju, osvoje neke poklone iz samog filma.
Tako da će to biti vrlo interesantno. To nam je prvi tematski dan, 4. novembra. Uglavnom će se sve te radionice u toku tematskih dana odvijati između 11 i 14 časova. Dobro. Druga radionica nam je Krater studio. Znači, to je studio koji nam je obezbedio animacije, u stvari filmova, da pokažemo deci kako se rade i na koji način. Znači, to je u stvari dan kreativne animacije. I možda će to deca tu da nauče nešto i da se jednog dana opredele za neku svoju buduću profesiju. Zatim imamo tematski dan, dan Šonjavka, koji nosi ime po jednom junaku iz crtanog filma. Taj dan smo organizovali u saradnji sa izdavačkom kućom Dereta, gde će oni nama u stvari da pomognu, dovedu svoje animatore, da se igraju sa decom, organizujemo neke kvizove, asocijacije, ajde da zajedno svi pogledamo film Dan Šonjavka, Dnevnik Šonjavka, Dugo putovanje. Zatim imamo četvrti i poslednji tematski dan koji u saradnji sa Meksičkom ambasadom organizujemo. U pitanju je u stvari upoznavanje te meksičke kulture koja je to možda našoj deci malo daleka. I gledanje filma koji nam dolazi čak iz Meksika, Čudesna sudbina kamenog dečaka. Vrlo onako jedna simpatična priča o dečaku koji je bio ljut na život pa se skamenio, tako da ćemo saznati da li je on uspeo da se vrati u normalan život malog dečaka. Tako da, eto, to su ta četiri tematska dana. Ali moram da napomenem da ćemo i pored toga imati još mnogo radionica u saradnji sa svim našim partnerima koji su nam pomogli i ove godine kao i svake da organizujemo festival. Moram da se zahvalim kompaniji Kraš, Ministarstvu kulture i informisanja i gradu Beogradu koji tradicionalno podržavaju naš festival i mislim da bez njih ne bismo ni postojali ovoliko dugo, tako da hvala im na podršci. Da, hvala svima koji su prepoznali, jel tako, koliko je važno da se bavimo mališanima i eto, naravno da ih, ja uvek volim da kažem i kada smo mi bili mali, gledali smo crtane filmove koji su zaista edukativnog karaktera. I to je sigurno i slučaj sa Kids Festom. Ono što hoću da napomenemo jeste da gledaoci treba da znaju da premijere koje će biti, jel tako, na Kids Festu, neće kasnije biti u bioskopima. To je važno da napomenemo, zato što je ovo u stvari jedinstvena prilika da se pogledaju ovi filmovi. Tako da, eto, pozivamo roditelje da dovedu decu i da pogledaju neke filmove koji su malo drugačiji od onog na šta su oni navikli. Ovo su ipak umetnički filmovi koji dolaze sa ozbiljnih svetskih festivala. Tako je. I zbog toga mislim da je stvarno bitno da na neki način deca i nauče neke vrednosti koje su malo zapostavljene. A u kasnijoj bioskopskoj distribuciji ćemo imati samo 4 filma, tako da bih stvarno preporučila da od ovih 17 ne propuste 13 filmova i eto, pozvala bih roditelje da dođu sa decom. Thank you.
htela bih da naglasim, pošto nam festival nam otvara film Družina iz džungle. Dobro. I taj film će biti u bioskopskoj distribuciji. Tu su nam filmovi Vau, vau, zvezda, koja takođe kasnije dolazi u bioskope, Bamzi i veštičina ćerka i U šumi Haki Baki. To su četiri filma za malo mlađe. Znači, neki su za, eto, od 4 godine pa nadalje i od 6 pa nadalje, ali to su onako baš pravi dečiji filmovi. Pravi dečiji filmovi. Yes. I eto, u okviru ovog vodiča roditelji mogu da saznaju o čemu se radi u svakom filmu i da vide za koji je uzrast namenjen, iz koje zemlje dolazi, tako da vrlo informacije su tu, da. Jeste, i naravno sajt kids-fest.com i moći ćete tamo da se informišete šta vas očekuje na 13. Kids Festu pod filskim kišobranom. Gledalci će vidjeti, malo kasnije ćemo prelistati kako izgleda i ovaj vodič. Anja, hvala puno što si večeras bila sa nama i eto, pozivamo i gledalci da povedu mame, tate, bake i deke, da povedu svoje mališane, da se družimo od 1. do 7. novembra u bioskopima širom zemlje. Hvala puno. Hvala vam i vama. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijetno!